Moj sin je to i prvo godište je sretio. Gde ste, braćo? Gde ste glavni? Tu smo. A uu, sinko, što si ti vredan. Ti si dobar za smrt, da ti ja tebe kažem. Ovo je s luk. Sluk? Nemoj majke da spremam, što kupim i pomremo glavu. Ovo je bez luk. Deda cepa i on sluk. Ovo je bez, a? Ovo je za tačka vrena. A čekaj, a mene ljuto ne situriraš. Pa ima drugo ovdje ovo. E pa dobro. Lijediću. E, rođu! Pa 10.04 BMS-a bila unutra, ve. Nije, to je nisam zelo ovo što odvajem do čoveka, svaki dan stavio me sam odvajem za kući, što je to si ne, ovo je bilo. Kako su mi me to dao da si normalan, ve? A mi ga pojedu še do pola. Da ste normalni? Pa to je za kuće meso. Pa džabo mi ga pola pojedeš, ajde. Ja ću ti kuće kažem. Pa neće, da se desi nešto, ve. Daj mi da ga bacimo na... Evo ne ja da pojedu pola. Ajde ti speru usta, ajde. Ma ko će speremu usta, bre? Vrata ti to je redni kesa. Daj kesu da vrata. Ja, ovaj nije normalno. Vrati, kupši ti se. Uvijek, ali da se normalno. No, dok nam pomešaja kesa. Kako možda pomešaš kesu ti? Uvijek, ne, ne, ne. Što ne gledaš kako uzim? Stefane, za ko pare davaš da te pita čovek? Idi peret usta. Ču perem usta, perem usta, perem zubi. Ubacim da operem. Ništa neće, vidim ništa neće, ono za kućići za mesto je stojalovika 15 dana. Stojalo 15 dana, za kućići, a mi... Pa deda, lepo rećem na početak. Vikaj, on nikad ne donese, deda mi ga sad donosio, ja dok ne znam. A dok ne znam, pa treba probaš prvo ti... A više ono ukusno, ja ne bih ništa pobedio. Ono mnogo ukusno, ako je za kućići. Pa ono više, za kućići da je ukusno, ne sam mačići. Pa to sad idemo na kara. Ne, ako je nešto bude... Ako mi nešto bude, ako zapenimo, a? Ne, no, što trujete da umrete, možete da voće, vidimo će i pratiti ne, zavisi kad je meso spremljeno i kad je tureno. Će i pratimo zavisi do večeras. Zavisi koliko je vreme stojalo. Će bacimo ovaj do večeras i prahu i ne je dovoljno. Jedino protiv, ne, cilje protiv trovalje da se prime. Ma ne, šta će vidjeti? Ma mora, će mora Stefane zavisi. Ne, muka. Koje će, pa ti tripuješ, ajde. Aj, sakro, ništa ti nije tripuješ. Zavisi. Čekaj, ko sad mi vozmi na hitno sit? Pa, i će kažeš. Ko si napravio? Ti kažeš sa skaposinih hranija do godine. Nemoj će tuže čoveka, će ga nađu, će ga tuže. Neka ga tuže tebe, a ne čoveka, ti si Hristo si uzeja. Stoja, to mi uzeja si pogrešnu kesu. Neće mi ništa bude. Ono može da drži meso i tu i... No, i za kućiti i za ljudi zajedno drži meso. Ja pogrešnu, što je kojega pogrešnu kesu uzeja? Ma Stefan, nije on uzeo, ti si uzeo pogrešnu. Morajemo kod lekara, nemoj se igraš, ajde. Ajde, ako ima šo bude čijete, nemoj da kukate, ali ajde... Ma, meni mi već muka. Ajde, ti ne umišeš, legajte tu i marajte. Ako ima šo bude, ja ću i vozim brzo, ma hitno to. Ajde, ide, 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 možno, tamo. Ide, oblači se tamo. Jao, majko moja. Vere, ide. Ide, ide, ide s biciklu, ide. Ma, ti nisi normalan, bre, cel dan te čekam za jedan. Vlada si ga dravanim što osim u prodavnicu pa se spasim. Ovo ne vete ga čeka. Njegov deo stoji, on ga neće, da je što ga njega briga. Ajde, malo, ti psihički si umisio, lega, da je odmare. Pa ću legam, potrebno. Ako potrebu. Bude muka, čuti, ne kaže nikome. Trpim, pa, hoću. Srce, moram vama da trpim.